I pozdrav svim ljudi, dobrodošli u novi klip, a danas gledate još jedan specijalan video na ovom kanalu koji za cilj ima da sumira šta se sve izdešavalo 2025. godine. Naravno neću da spominjem svaki mogući detalj jer se toliko stvari izdešavalo da bi, kad bi pričao o tome svemu, ovaj video bi trajao minimum 100 sati. Dakle, da počnemo samo. Gde sam ja to bio posle 15. marta, sem na regularnim protestima. Vidite, ove godine sam pešačio više nego bilo koje druge, jer sam takođe išao do Požarevca i to 2 puta. Naravno, to je bilo nezaboravnih dočeka i hvala svima na podršci. Umeđu vremenu sam pomislio da bi bila dobra ideja da napokon krenem u tu autoškolu, da već nema ništa od fakulteta, međutim, baš tada kad sam planirao da idem na tu teorijsku nastavu, krenula je online nastava. I onda je to sve bilo isprepleteno, znači posle sam praktičnu nastavu imao sa ovim ispitima na fakultetu, znači gde sam morao da položim 10 ispita za 2 meseca i verovali ili ne, to sam uspeo, tako da ovo je nešto što mislim da nikad u životu više neću uspeti, jer ovo je jedno ogromno dostignuće. Naravno, kriterijumi su morali da budu donekle sniženi. Još jednom sam u ovoj godini sebi dokazao da je moguće nešto što sam prethodno mislio da je nemoguće. Tako da sam za ovaj uspeh uložio ogroman trud i naravno taj trud se isplatio, što je nešto što nisam baš očekivao da će se desiti za sve ispite, ali eto da, desilo se. Posle ispita bilo je vreme za najveći izazov, a to je šetnja do Novog Sada. Koraci sećanja su moja finalna šetnja u 2025. godini. To je definitivno najduža kilometraža koju sam ikada prešao i ona iznosi preko 120 km. A što se tiče legendi iz Novog Pazara koji su prešli 320 km, njima skidam kapu, znači to je bukvalno 200 km više nego što sam ja prepešačio iz Smedera. A ja sam nekako u nekim dijelovima jedva hodao, tako da kako su oni izdržali, ja to stvarno ne znam. I oni su očigledno nešto nemoguće pretvorili u moguće. Staru Pazovu nikad neću zaboraviti jer su nas tu ljudi primili u svoju kuću kao da smo članovi njihove porodice. Za to gostoprimstvo imaju moju veliku zahvalnost. Naravno i u Beogradu smo imali isto smeštaj, znači hvala svima koji su nam pružali sve moguće vrste podrške. U Novom Sadu smo imali smeštaj na Medicinskom fakultetu i to mi je bilo prvi put da sam spavao na fakultetu. Takođe, jedan od nezaboravnih momenta je bio pogled na mesto gde je sve počelo. Videti tu železničku stanicu uživo je skroz drugačije nego videti je na slici. Znači to je bukvalno bilo ono, jedan zaista neopisiv osjećaj. Znači napokon sam stigao na tu destinaciju posle ogromne kilometraže koju sam prešao i uživo video mesto gde se desila tragedija, gde je 16 ljudi izgubilo život, za koji se još uvek traži pravda i nažalost osumnjičeni za tu tragediju je pušten, tako da se ova borba protiv zla nastavlja. Dakle, nema odustajanja i nema više onog robovlasničkog mentaliteta ćuti može gore, znači baš zbog toga i jesmo tu da jesmo, tako da se ova godina završava, ali ne i oslobađa i raskrinkavanje. Inače, bio sam i na protestu 28. juna, takođe sam iz ove šetnje dobio i neke medalje, znači za Beograd sam dobio ovo u Smederevu, znači to je, pa onda je bilo za Požarevac, znači po spas za sve nas, dakle tu su te 2 medalje koje sam dobio, takođe sam i dobio životnu diplomu pre nego što sam dobio fakultetsku diplomu, to je tamo okačena na zidu i to mi je dokaz da sam i ja nemoguće pretvorio u moguće. Nažalost ove godine se i mnogo loših stvari desilo i o tome bukvalno može roman da se napiše, ali naravno neću u svemu tome pričati jer opet kažem ovaj video traje milion sati. Bezbroj incidenata i laži smo mogli da vidimo, među kojima su zvuči top ili vortex stop ili kako god se zove to zvučno oružje koje je iskorišćeno na protestu 15. marta, pretnje silovanjem od strane Marka Krička, šatro žrtve. Dakle, oni će za 16 šatro žrtava nastrešnice da idu 16 dana peške. Proglašavanje pada nastrešnice terorističkim napadom i ubedljivo najbolesniji incident od svih, a to je puštanje pesme Došla sina svoga majka da traži, ali tako nešto, nebitno kako se zove, uglavnom bitno je da ne smemo da zaboravimo da su ova stvorenja, više ne znam ni kako da ih nazovem, pustila tu pesmu majci koja štrajkovala glađu, što niko nije odgovarao za smrt njenog sina, a isto tako ostalih 15 žrtava, tako da su te kreature iz Ćacavanda obrukale ne samo svoju naciju, već čitavu ljudsku rasu, tako da ne znam više da li mogu uopšte da ih svrstamo u ljude. Srećom imamo internet pa možemo da vidimo kako je zlo isplivalo na površinu i zapravo čak i oni nisu beskorisni i oni su zapravo korisni za nešto, a to je pokazivanje nama normalnim ljudima kakvi ne treba da budemo. Jedan od najboljih komentara koje sam ja video na internetu
je onaj gde piše da đaci nisu zaslužili čak ni u pakao da odu, jer mesto gde oni treba budu još nije izmišljeno, što savršeno opisuje njihovu vrstu. I ne znam za vas, ali ja sam počeo da popisujem ove ćacije tako što sam prikupljao informacije o tome šta su radili. Dakle, taj popis ćacija funkcioniše tako što imate bukvalno ime i prezime i ukratko šta su oni radili. I to naravno nije nikako krivično delo, već zapravo čak što više i dobro delo, jer ja u suštini pišem ko je šta radio na osnovu informacije koje su javno dostupne svima, tako da preporučujem bih i vama da počnete to da radite. I ta lista u suštini predstavlja rupu bez dna, jer koliko god da dodavao imena, ta lista nikad se neće završiti, jer ostalo je mnogo korova koje da se pokosi, tako da ta lista za ilustraciju mora da bude dizajnirana od strane svih nas. A što se tiče prikupljanja potpisa 28. decembra, smatram da je prošlo poprilično dobro, s obzirom na to da je skupljeno skoro 400.000 potpisa i to u suštini potvrđuje visoku zainteresovanost za prevremene izbore, koje ćemo inače dobiti kad god to poželimo, samo što, ja ne znam, ne bih rekao da mi želimo da dobijemo izbore tek za godinu dana, to jest krajem 2026. Srećom, imali smo makar lokalne izbore, pa smo tu mogli da vidimo da je nepomenik izgubio uprkos neregularnostima, kao što su glasači sa strafa stanica i adrese sa brojem 0, nepomenikova popularnost opala, mada preći biti opsednutost. To nam je potvrda crno na belo za onaj slogan od izbora beži jer mu istine nalaži pa na studente reži. A kad smo kod režanja, naš omiljeni obraćator je postao i profesionalni stolar koji tvrdi da smo mi uzeli njihove stolove, samo ne znam ko smo mi, oni, ovi, vaši, naši i tako dalje, jer narod treba da se nazove pravim imenom, isto kao što i kriminalci treba da se nazovu pravim imenom. A isto tako ideologija u ovoj državi koja je na papiru demokratija, ali u praksi je krimokratija, gde kriminalci vladaju i takva država nikad neće znati za pravdu, kao i to država kojom vladaju mediji nikad neće znati za istinu i zato je nekim ljudima jednostavno bolje da veruju u laži i onda dolazimo do bizarnih situacija gde ako odete u prodavnicu i vidite visoke cene, vi nećete da pomislite da možda tu ima nekih ekonomskih problema ili tako nešto, ne, nego ćete automatski da okrivite blokadere za to i kad hitnu pomoć kad pozovete, a oni vam ne dođu zato što imate preko 60 ili 70 godina, vi ćete da ignorišete to što su oni bezobrazni i reći ćete da su blokaderi, naravno krivi za sve, kao i za rast cena, i za pad nastrešnice, i za sve bukvalno. I naravno kad budu uhvaćeni u laži, onda krenu da nastave da lažu kako nešto nisu rekli, poput toga da niko nikada nije pomenuo šatro žrtve, samo je problem taj što jeste. Izmišljali i lagali da smo mi na Informeru, da sam ja rekao da su žrtve ispod nastrešnice šatro žrtve, to naravno nikada niko nije rekao. Za 16 šatro žrtava. Ja ne znam, oni žive u nekom paralelnom univerzumu gde ako kažeš da nešto nisu uradio, onda se prošlost izmeni, ne znam. Srbija se podijelila na dva dela, sad imamo znači Republiku Srbiju i Republiku Ćecistan koja inače proširila teritoriju, a sada će to kao nešto da se pomeri, što mi zvuči sumnjivo, mada opet kad pogledam malo bolje, mislim, našem omiljenom diktatoru nije ranije bio potreban ćaca da bi opstao na vlasti, tako da vidio lik da može da šalje batinaša na nas, da nas gaze kolima, da nas vređaju i tako dalje, a da pritom on glumi žrtvu i da juri neke snajperiste, čime nam je indirektno potvrdio da ima neko iskustvo sa snajperima, zahvaljujući i snajper safariju i time sada je Republika Srbija ima jedan od najvećih skandala, kao što i SAD ima slučaj Epsteina, tako da sad možemo da se poredimo ko je bolesni. I da, zaboravio sam da kažem za danas je u Kaluđerici dočekala Dijana Hrka i njoj je stvarno svaka čast na istrajnosti u ovoj borbi protiv zla. Ja smatram da ona treba bude na novčanici od 10.000 dinara, znači takođe ne smo da zaboravimo ni Milomira Jaćimovića i mnoge druge koji su bili demonizovani zbog toga što su pričali istinu i zbog toga što su stali na pravu stranu istorije i nažalost to demonizovanje takvih ljudi se dešavalo kroz čitavu istoriju, znači ranije su bili spaljivani, lomači, vešani, mučeni i tako dalje i sad na vlasti imamo ludake koji nas psihički muče, ali uprko svemu tome oni izigravaju žrtve, plaše se kako će njih neko da ubije, nas predstavljaju kao neke nedodirljive negativce u toj njihovoj bajci, što mislim što znači u suštini da mi ne možemo da budemo ubijeni. Mislim, to je donako i tačno, jer možemo samo da budemo pronađeni mrtvi bez sumnjivih okolnosti. I što se tiče tog ubijanja ljudi i sarađivanja sa kriminalcima, to su incidenti koji su toliko očigledni da se zbog toga nama šalje jedna skrivena poruka, a to je da su oni u suštini svemoćni, a da smo mi nemoćni i da mi ne možemo ništa da uradimo.
dok istovremeno oni koji imaju negativan IQ jednostavno ne mogu da razumeju tu poruku. To se zove autokratsko podsmevanje. Naravno, tu imamo i toleranciju što ne bi trebalo da se toleriše i demonizovanje nečega što zapravo je dobro. I sad tu nikakvog dijaloga ne može da bude, jer vi s takvim ljudima ne možete da pričate, već isključno možete da se svađate, jer to je upravo ono što i oni žele. Tako da, mislim, ne znam kako bi mogu da imam normalnu konverzaciju sa kriminalcima i sa ljudima koji ih podržavaju. Da nikakva demokratija ne postoji, mislim, bukvalno imate ljudi koji rade ono što im se kaže, bukvalno kao da neko kad pritisne dugme za tapšanje, oni krenu da tapšu, znači bukvalno su kao programirani. A ta demokratija je, mislim, misaona imenica, znači demokratija i sloboda su dve dijametralno suprotstavljene sile, znači sloboda je ono što ljudi žele, a demokratija je iluzija slobode koja nam se plasira i to ne samo nama, nego svuda u svetu, ali to što toga ima svuda u svetu ne znači da to treba tolerišati, mislim i kriminala ima svuda u svetu, pa ne znači da sad treba kriminalci slobodno da se šetaju ulicama, ali eto, izgleda da ovde zapravo to treba, jer tako opstaje taj državni poredak ili kako već. I onda se mi koji se bunimo protiv toga nazivamo rušiteljima ustavnog poredka uprkos tome što mi zapravo želimo da se ustav poštuje. Nećete verovati koliko možete da budete demonizovani samo ako kažete da želite da se ustav poštuje i da se ljudi međusobno poštuju. Znam, zvuči nezamislivo, ali ja sam nažalost imao jedno negativno iskustvo baš tog tipa i prosto žalostno kako ljudima može da se ispere mozak. Ako su ljudi mogli da veruju Milanu Tarotu, pa naravno da će veruju i ovom srpskom Neronu. Tarot! Mislim, lik ima bezbroj nadimak, više, mislim, sami nadimci govore više od 1000 reči, a to laganje o brojevima je tek posebna priča, znači, naši najveći skupovi su uvijek imali više od 100.000 ljudi, dok njihovi nikad nisu mogli da skupe toliki broj. Mislim, njihovi najveći skupovi zajedno imaju možda 100.000. Ja sam uradio neke onako zanimljive kalkulacije koje ćete moći da vidite ovde negde na ekranu. A što se tiče tih brojeva skupova, htio bih da se samo izvinim na jednoj grešci koju sam napravio u prošlom videu, a to je ona greška gde sam rekao da je bilo 1,5 miliona ili 1.600.000 ljudi 15. marta i to su zapravo bili maksimalni brojevi koje sam ja našao. Podaci su bili sveži, tako da nemoguće utvrditi tačan broj, ne piše zvanično 200 do 300.000, mada neki analitičari smatraju da je bilo oko 500.000, sad nebitno je svakako ovakvo izvinjenje, mislim da na provladinim propagandnim antisrpskim medijima nikad ne biste mogli da vidite. A ako ima neko izvinjenje, to je u fazonu kao izvini što sam ti uvredio, ali jebi se. I onda nastavi sa onim njihovim standardnim demonizovanjem. Generalno, to nekima kao smetaju protesti, mislim, to je u suštini nešto gde možete se iskoristiti ona stara dobra, idi tamo da ti je bolje. Dakle, ako se mi žalimo na korupciju, male plati i tako dalje, onda nam kažu idi tamo da ti je bolje. Pa ako vama smetaju protesti, onda idite tamo da vam je bolje, mislim tamo u neke države gde nema protesta, jer onako većina država na svetu nemaju protesta, tako da imate veliki izbor, mislim sad, neke kritike vezane za ovu borbu protiv ovog zla, za koju neki kažu da nije bila adekvatna, ja imam više odgovora. Dakle, kao prvo, bolje da bude nekakve borbe nego da ne bude nikakve i kao drugo, bolje čak i bolje da se borimo ceo život, nego da ceo život ćutimo i trpimo. Mislim, to je biranje između dva zla, od kojih je jedno manje. Kao američka demokratija, ili kako ja volim da kažem, pseudodemokratija. A što se tiče one taktike, ako vi ne uradite ovo, mi ćemo uraditi dakle, da se postavi neki mini ultimatum, nažalost, ni to u Smederevu nije funkcionisalo, dakle, baš smo imali primjer toga, dakle, rečeno je da pruga koja se nalazi u blizini zgrada gde živi ko zna koliko ljudi i direktno, bukvalno, prolazi pored parka, nije upisana u katastar, tu je moglo da se desi jedna katastrofa koja mogla da bude daleko gora od pada na nadstrešnicu u Novom Sadu. Dakle, o čemu se radi? Znači, bio je tu jedan voz koji je prevozio neke opasne supstance i u suštini jedno dostavno vozilo se sudarilo sa njim. Na svu sreću niko nije stradao, ali da se situacija drugačije odigrala, mogla da se desi, znači, nezamisliva katastrofa gde već zatrovan vazduh bi postao mnogo više zatrovan i Smederevo bi postalo srpski Černobil. Znači, taj zahtev naravno nije ispunjen i onda kada smo otišli na protest i kada jedan čovjek pokušao da preseče tu prugu, to jest pre nego što pokušao da preseče,
policija ga zaustavila dok je pokušao da uzme opremu iz svog auta i naravno posle je bilo nikom ništa, znači ta pruga i dalje stoji, što znači da i opasnost i dalje postoji. A kad smo kod opasnosti, dovoljni su snimci pada nadstrešnice u Novom Sadu i urušavanje one okretnice u Kragujevcu, što je u suštini oličenje same države. Što se tiče izbora gde imamo jedan od najžalosnijih rečenica, to je kao nemam za koga da glasam, eto, verovali ili ne, sad imate za koga da glasate, tako da, na glasanje. Posle svega što se izdešavalo, trebalo bi da izlaznost bude makar malo veća, makar na tim izborima na nivou cele države. Da ova borba protiv korupcije u suštini predstavlja ne rušenje ustavnog poretka, državnog poretka ili šta već, nego ogromne tvrđave koje su oni izgradili, koja se, nažalost, ne može srušiti odjednom, već moramo da vadimo ciglu po ciglu, dakle, to je ono o čemu sam prethodno pričao, znači liste za ilustraciju gde imate imena i prezimena pojedinačno svih, znači od Ćacike koja je uperila laser u Dijanu Hrku do mafija bossa Milete Miljanića, koji se slučajno našao iza koferčeta, a sam onda ispostavilo da on zapravo neki donator za neku crkvu, samo zvuči previše bolesno da se crkva renovira nekim krvavim novcem, donirao jedan vrlo poprilično opasan kriminalac. To mi je jedan od direktnih dokaza krimokratije, znači bukvalno te kriminalce koji sede pored političara koji su bukvalno na vrhu piramide, znači mislim makar na vrhu piramide ove vlasti. To naravno negiraju ili pokušava nekako da sakriju, ali mislim to mogu da sakriju od ovih ljudi kojima su isprali mozgove, ali ne i od nas. Što se tiče indeksa korupcije, naravno kao što sam i predvideo, to nije ništa što je teško zaključiti i vrlo lako, s obzirom na to šta se sve dešava u državi, dakle indeks korupcije se naravno spustio, dakle sa 36 na 35 i za ovu godinu ćemo tek vidjeti koliki će da bude. Naravno to kad se on spušta, to znači da je korupcija veća, tako funkcioniše, da ne bude zabluda da je korupcija manja u Srbiji, jer ona sve veća i stvarno bi se začudio ako indeks korupcije bude bio za Srbiju veći od 30, jer s obzirom na to koliki je novac pokraden i koliko je ljudi zloupotrebljavalo svoj položaj, to je, mislim, nerealno, znači situacija bukvalno sve gore i gore. Što se tiče indeksa korupcije, neke od država koje imaju više indeks korupcije od Srbije, što znači su manje korumpirane, su naravno one za koje bismo i očekivali, poput Holandije, Nemačke itd. Ali, verovali ili ne, tu se nalazi neke države za koje ja iskreno nikad ne bi očekivao da su manje korumpirane od Srbije, a to su Južna Afrika, to smo rekli u prethodnom videu, a pazite sad, znači Srbija deli 105. mesto sa Ukrajinom. A ovde imamo, znači, Lesoto, Etiopiju, Gambiju, Zambiju, jebote, ja ne mogu da verujem, Zambija, Kolumbiju, znači, kokainska ekonomija je manje korumpirana od Srbije. Tako da ljudi imaju pravo kad kažu da je Srbija evropska Kolumbija. Tanzanija, Severna Makedonija, Gana, Burkina Faso, Albanija, Moldovija, takozvana Republika Kosovo, da vidimo šta još imamo, Senegal, Benin, dobro, to su već, znači, mislim, nabrao sam i više nego dovoljno tih, kako neki kažu, čunga-lunga država, kojima mi možda ne bi trebalo da se podsmevamo, jer smo za neke stvari očigledno gore od njih. A što se tiče ovih država koji su neki od najmanje korumpiranih, opet, one za koje bih rekao da nisu uopšte, ili maltene nisu uopšte korumpirane, su jedino ove skandinavske, dok ostale bih rekao da su i one do neke mere korumpirane, samo što su dobro u skrivanju svoje korupcije i to je ono što ne smemo zaboraviti. Kod korupcija, a isto tako, baš zbog toga što toga svuda ima u svetu, opet ne smemo da aktiviramo onaj robovlasnički mentalitet i da kažemo pa dobro, toga svuda ima u svetu i onda bolje ćuti i trpi. Znači protiv toga treba da se borimo kako znamo i umemo. Jer baš zbog ćutanja smo i došli do ovde. I imamo na vlasti ljudi koji nam konstantno pokazuju da dno jednostavno ne postoji i da kad god mislimo da smo dotakli dno, oni nekim čudom uspeju da ga prodube. Tako da Srbija može i da se poredi i sa Crnom Rupom na neki način, ne zbog toga što smo neka sila, nego zato što smo jednostavno propali. A što se tiče onog klasičnog rasta BDP-a i tih plata, to je, ja mislim, veliko zamajavanje, ne znam kako neko može dalje da pada na te fore. Znači, jesu porasle plate i penzije, ali i računi i cene su daleko mnogo više porasle i to se osjeća jednostavno. A to kad kaže porastao BDP, pa mislim šta je imao toga. Ovde piše, evo, Kuvajt ima nekim čudom manji, da Kuvajt i Katar imaju nekim čudom manji BDP od Iraka, što uopšte nema smisla, Irak samo što se nije raspao, tako da taj BDP nije nikako merilo bogatstvo, znači to je u suštini nešto što se nažalost koristi kao sredstvo propagande. To je jedna od stvari kojima već preko 20 godina lažu ljude na TV-u kao
i što zastrašuju ljude već preko 20 godina sa tim nekim ratom, znači to je meni bizarno. Kao i ja rekao na TV će bude rat, evo sad su opet rekli da će bude rat, evo možda će i da bude rat, a možda neće, ali možda će ipak biti i sada nažalost ova situacija na neki način ide u korist vrhovnom demonizatoru, jer on sad može da obraćuje njegove kako hoće, znači bukvalno može da kaže da će sad zbog ovoga da bude rat i oni će to da poveruju, mislim onda kaže da je zemlja ravna, oni će i u to da poveruju, tako da zato ja onda kažem da s njima nema priče, mislim to dijalog koji on nudi je u suštini misaona imenica. Ali kao što smo mogli da vidimo, ni ova pandemija što je bila 2020. godine nije uništila Srbiju kao ni jednu drugu državu. Razni ratovi koji su se dešavali kroz istoriju Srbije nisu uništili, jer kao što možemo vidjeti Srbija i dalje postoji, ali kao što je ja i moj profesor rekao, neće Srbiju uništiti ni jedan rat ni bolest, čak ni depopulacija, već ono što će uništiti Srbiju je neznanje. Tako da sa opadanjem popularnosti televizije nadam se da će sve manje i manje ljudi živjeti u neznanju i da napokon sići slasti ovi što su zjahali i što se ne skidaju već 30 godina. Znači ono kad kažu prethodne vlasti, jebote, ja gledam, pa ovaj brate, ovaj što mama više voli njegovog brata, bio ministar informisanja ili bolje reći dezinformisanja 98. godine, znači ono, bio podanik Slobe i sad taj podanik Slobe na vlasti, sad on ima podanik i sad bi bila fora da neki njegov podanik dođe na vlast, naravno to ne smemo da, to moramo da sprečemo, ne smemo da dozvolimo nikako to, znači ta veza više mora se preseče jednom za svaga, jer ovo stvarno nema smisla, mislim, ono. Ja se nisam ni rodio kad Sloba vladao, evo sad protestujem protiv lika koji je sarađivao s njim. Što se tiče šetnji, ja sam završio sa time, jer smatram da sam pešačio dovoljno, što je ova poslednja šetnja koja je bila do Novog Sada je takođe i ne samo ove godine, nego generalno, jer nisam planirao sledeće godine da učestvujem u tome, ali to ne znači da odustajem, dakle nastavit ću ja da se borim protiv ovog zla kako znam i umem, a to bi savjetovao i vama, tako da se nadam da će nam sledeća godina biti mnogo uspešnija i da, vidimo se u sledećoj godini. Ćao!